Gospodine Vasiću, evo polako se sležu utisci, mada još uvek rano, ali evo posle prespavane noći, kakav je vaš lični utisak i kako biste prokomentarisali još jednu pobedu vaše koalicije? Moj lični utisak je da smo postavljene ciljeve ostvarili. Mi smo pre raspisivanja ovih izbora postavili cilj da ne smanjimo broj mandata i to smo ostvarili, imamo isti broj mandata kao pre 4 godine. I da ostvarimo 10.500 i više glasova, i to smo ostvarili, imamo 10.600 i nešto više glasova. Ono što je takođe primetno da su naši koalicioni partneri ili neki drugi potencijalni koalicioni partneri podbacili i da su osvojili manje glasova, ali imajući u vidu da su bili republički izbori i da je zaista snažan vetar u leća duvao svim lokalnim odborima u Srbiji i Srpskoj naprednoj stranci, i da je Srpska napredna stranka na čelu sa Vučićem ostvarila ogroman rezultat na republičkom nivou u Pirotu, mislim da naši rezultati dobijaju na značaju i da su jedni od najboljih u Srbiji, jer je malo gradova u Srbiji gde su neke druge koalicije ili neke druge stranke pobedile u odnosu na lokalni SNS. Dakle, imajući sve to u vidu, mi možemo da budemo zadovoljni našim rezultatima. Narodna volja je jasno izražena, da koalicija koja je predvodila ovaj grad, uključujući i SPS i nas, je odnela ubedljivu pobedu na ovim izborima i mislim da će tako nastaviti da se u tom pravcu razvija grad. Kada sam vas sinoć video, kada su se čekali nezvanični rezultati, mada oni još uvek nisu zvanični, izjavili ste da malte nekoliko danas možete formirati novu vladu. Da. Sada jeste još uvek rano, ali koji su vama najbliži partneri? Najbliži partneri su nam SPS i SDS, dakle sa njima imamo sigurnu većinu. Kažem, malo su podbacili drugi, mi smo ostvarili isti broj mandata kao i pre 4 godine, ali očekujemo prvo zvanične rezultate opštinske izborne komisije, a onda će verovatno početi i razgovori. Ovo je još jedan samo dokaz u prilog činjenici da treba menjati izborni sistem u Srbiji, da treba na lokalu personalizovati izborni sistem, da ljudi treba da znaju za koga da glasaju, da se gradonačelnici i predsednici opština direktno biraju, kao i odbornici, da ne bi dovodili u sumnju postizbornim kalkulacijama izraženu narodnu volju. Dakle, mi smo pobedili i mi treba da vodimo ovaj grad, a ne da nekim špekulacijama u Skupštini ili među odbornicima neko pokušava da napravi drugu odborničku većinu. Ja sam siguran da to u Pirotu neće biti, ali u mnogim gradovima je u prošlom vremenu toga bilo. Kada ste sada rekli da treba da nastavite da vodite grad, biću slobodan da kažem da se nastavi kontinuitet kontinuiteta. Ja mislim da smo mi dovoljno iskusni, dovoljno sposobni, dovoljno dobro znamo da odredimo prioritete grada, dovoljno dobro znamo da zastupamo interese grada i pred državom i pred mnogim drugim sagovornicima i da možemo dalje vrlo dobro da vodimo ovaj grad.